neka bude 95 dobrih popova ili 99, a jedan loš, on će da kaže i kakvi si ovi popovi. Taki smo mi, malo smo nezgodni, volimo da čačkamo da ne valja, volimo da gledamo da je prljav veš i da izvlačimo ono što je loše, a vrlo često previđamo ono što je dobro. Kako u našoj crkvi, tako između sebe, među bližnjima. I vrlo često nismo baš mnogo prijatni jedni prema drugima. Sećam se kad sam ja bio kao mladić u Njujorku, pa smo svi onako zajedno, đuture, posjetio što će biti rata u tadašnjoj Jugoslaviji, pobjegao smo tamo 87. neke malo ranije, neke malo kasnije. I onako smo svi onako bili jednaki, sa jednakim mogućnostima. Niko nije bio ništa posebno, ni nosio neke velike pare, niti neke prevelika životna iskustva, niti diplome, nego smo onako nas, koliko je to moglo bude jedno beogradsko društvo, nas možda 20-ak se našlo u Njujorku. I onda je krenuo život. Kao i svi mi kad dođemo u ovaj beli svet, pogotovo u ovu Ameriku, da je život vrlo konkurentan, vrlo ozbiljan, vrlo surov često. I kako to već biva, neko od nas je bio malo sposobniji, neko malo manje sposoban, neko obrazovaniji, neko neobrazovaniji, neko prostiji. I posle jednog godinu, dve, tri dana, počele su već da se polako pojavljuju razlike. Jedan je, Boga mi, dobio bolji posao, pa je počeo da pravi dobre pare, pa mu upalilo, pa ne znam, mu se ovo otvorilo, pa ono, opet tamo neki drugi nije. I odjednom počinje ta ljudska slabost zavisti, ljubomore, koja vrlo često prelazi u mržnju, čak i želju da taj drugi ne uspe, ako mu je krenulo, a meni nije. I neko potpuno svesno, otvoreno želi da tom drugi, da taj drugi ne uspe, da mu se to sruši što je započeo, da bi njemu bilo lakše, a nekome to i podsvesno. Pa kad se tako nešto desi, ono prosto mu milo. I tako se desilo ja kad sam bio, mi smo bili u to vreme uglavnom umetnici i taj moj najbolji dobri prijatelj Gera, o kome sam napisao tu knjigu, Dušan Gerzić, Bog je rock and roll, on je bio jako talentovan i tako, baš izuzetno talentovan i slikar i umetnik uopšte. Ja sam bio malo manje. I sada, zajedno smo mi već ušli u neke biznise, neke poslove, već tom jednu trenutku njemu baš ono upali, što bi se reklo, naiđe nekog bogatijeg čoveka koji je imao kuću tamo na Staten Islandu, to je jedna od opština velikih njujorških, i dobije posao da radi jedan veliki mural, jednu zidnu sliku, gde je onako zaista za sve nas tada klince koji smo došli, emigrante, bila ogromna para. I kada sam to čuo, bio u jednom trenutku, sedeli smo negde u nekom kafeu, tako me stegla neka muka u srcu, neka muka, neka teskoba, neka tama, neki mrak, neka nešto, prosto sam se zaprepastio, rekao, šta je ovo, je li moguće, čovječe, da se ja ne radujem što je on dobio taj posao. Mislim, mene su moji roditelji vaspitali, pogotovo moja majka i moji i deda moje majke, odnosno otac moje majke, moj deda po majici, deda Pera. On je bio crkven čovjek, još u to vreme, za vreme Jugoslavije, te komunističke Jugoslavije, i on je u taj najteže vremena odlazio u crku, pevao za pevnicom, mene odvodio u crku, ja sećam svojih prvih pričešća i opšte liturgije samo kad me on vodio za ruku, i sećam se da mi je pričao o Bogu, o Hristu, o veri, o našoj istoriji, o Njegošu. I pamtim to dobro, taj duh koji je meni udahnuo i to osjećanje u stvari da on voleo sve ljude. Da on ima nikakav problem. Jednom prilikom, ovo sam pominjao nekim svojim prethodnim predavanjima, ko bude slušao, reći ovaj Arsenije se ponavlja, pa jeste. Ja sam čovjek skromnih kapaciteta, ali eto, ako je već
prilika da pričamo, da se družimo. Možda nije ni bitno šta pričamo na kraju krajeva, bitno se susretnemo. Bitna je ta sabornost. Eto, bili smo na liturgiji, neko od nas je pričestio. Pa eto, sad smo malo jeli, pa lepo raspoloženje. Pa eto, još nešto i pametno ako kažemo i to će biti fino. Ali nadam se da je među nama na prvom mjestu ne toliko neka edukacija, svi vi ovo znate što ću ja da ispričam, a se nadam da će neka prijatna, prijateljska, hrišćansko-ljubavna energija da bude među nama i da ostane. I ja kad odem i vi kad ostanete, nekako da pamtim ovaj dan, da smo bili skupa, da smo se voleli, da se nismo mrzeli, da nismo zavidili jedni drugima, da smo se radovali zajedničkom uspehu, da se radujemo što smo zdravi, što živimo ovdje u ovoj Americi, da nam ide. I tako, budući ipak vaspitan na taj način, da je to ružno kad čovjek ima tako osjećanje u sebi da zavidi drugome. Ja sam se trgao, prosto trgao sam se u tom trenutku. To me možda držalo još par dana. Ja sam se, ali tad još nisam bio u veri, još uvijek. Ali sam kao jedan mlad čovjek koji je koliko toliko ipak bio vaspitan u moralu, u etici hrišćanskoj, osjetio kakav je to snažan neki udar bio na mene. Ja sam to doživio kao nešto da je s polja došlo u mene, da me nešto napalo u tom trenutku. Neka mržnja, neka želja za osvetom. Kako sad on, a što ja nisam? Pa sad zamisli kad ja njega vidim i sutra i preksutra i za 6 mjeseci, godinu dana, a on napreduje, pa mu idu poslovi, pa slika, pa već ima novac, a ja još uvijek tako radim u nekim firmama. Strašno osjećanje. Pakleno osjećanje. I uspio sam da prevaziđem. Dao mi Bog snagi, iako se tada nisam molio Bogu, nekako ta ljubav prema njemu i to sjećanje na moga dedu i na te njegove priče i na to njegove tople plave oči i tu njegovu poruku u stvari da trebamo voliti sve ljude, dalo mi je snage da to prevaziđem. Kasnije sam ja zapravo shvatio šta je to bilo. A moram se podsjetiti, vratit ću se na tu pričicu kratku. Moj deda Pera Ljovičić je Sremac, poreklom Hercegovac, rođen u Sremu, u Jarku, u selu Jarak, ne tako daleko od Beograda. I prešao Beograd kao mlad čovjek i zaposlio se u Ministarstvu saobraćaja, železnici. Nije bio visoko obrazovan, ali je bio dobar čovjek i pošten, odgovoran, tako da je bio na relativno dobroj poziciji i nažalost dolazi Drugi svjetski rat, dolaze Nemci, fašisti, nacisti, ljudi koji su i pre toga i posle toga pokazivali patološku mržnju prema slovenskom narodu, naročito prema srpskom narodu, ka kojima mi danas hrlimo tako u Srbiji bezrezervno, smatrajući da samo ako se dodvorimo Nemcima i Berlinu i Vašingtonu da će sve da procveta, kao što kad naš narod, kad mu nešto ne valja, našto u Bosni, hrle kod hođa, da im oni tamo čitaju neke zapise, da im daju neke vodice da piju, a ja se mislim, pa tako dođe onda kod nas u Ostrog, razbijeni na sastavne delove, samo hoće da se ubiju, ništa drugo. Ja kažem, bre ljudi, pa 500 godina su nas klali, sekli, pekli, na kolac nabijeli, pa opet idete kod njih. Pa šta ćete, oče? I zaista dolazi taj Drugi svjetski rat i mržnja koja je izbijala iz tog naroda koji je jedan od najmaterialističkih naroda, naroda koji je najmanje duhovan, taj nemački narod, iako znam divne Nemce, mnogo bolje od mnogih pravoslavnih hrišćana, ali kada je čovjek toliko posvećen materijalnom, zemaljskom, onda on ne može biti na duhovnom mjestu isto tako. Ima ona priča kada je starac Siluan, čuveni sveti starac Siluan, Rus koji je živeo u manastiru Svetog Pantelemona na Svetoj gori, tako jednog dana, eto, sedeli, valjda bili posle liturgije, posle nekog posluženja, pa neki drugi tu monah, valjda došle neke novine tu do njih. To je tamo prva polovina 20. veka. Došle neke novine sa nekim izumima, jel da, Nemci su uvijek bili puni izuma, kola, automobila, mašina,
I taj Rus, drugi monah, tako obrati se, kaže, oče Silane, vidiš ti, kaže, kakvi su ovi Nemci, kako su oni sposobni, kako su oni praktični, kako oni napravili avion, pa napravili dizalicu, pa napravili automobil. A mi Rusi, kaže, ništa od nas nema, kaže, ništa mi. A on kaže, oče, kaže, Vitalije, da ti kažem jednu stvar, kaže, znaš kako, Nemci su, kaže, potpuno usmereni na to materijalno. I to materijalno im uspeva. Na šta si usmeren, ka čemu si usmerio svoj duh, svoj um, svoj intelekt, to ćeš i postići. A mi Rusi, kaže, mi smo usmereni na Boga. I koliko god da su Nemci uspešni u izgradnju mašina, toliko smo mi Rusi uspešni u molitvi i u živom kontaktu sa Bogom. Kaže, kad bi mi Rusi onu snagu koju smeravamo ka Bogu, ka veri, ka crkvi, usmerili ka materijalom, kaže, mi bi za tri koplja pretekli Nemce. A to se zaista odnosi na sve ljude na ovom svetu. Ako ti je stalo do para, pare će ti doći na kraju. Ako ti je stalo do žena, imat ćeš stotine žena. Ako ti je stalo do droge, imat ćeš drogu. Ako ti je stalo do kola, imat ćeš kola. Ako ti je stalo do Boga, imat ćeš Boga. Ja sećam kad sam bio mladić u Njujorku, pa su bili oni pripadnici one nama poznate vere sa crnim šeširima i crnim sakojima, sa zulufima koji ovako idu u lokne. I on, svi mi klackamo se ujutru u Subwayu, idemo na posao. Neko čita neku beletristiku, neko ne, neko zeva, a oni čitaju njihove spise i molitve. Znači, ali njihove molitve su uglavnom bile usmerene na sticanje materijalnih dobara, da se sve to pošalje u Izrael i ima ona njihova ona matura, tako da kažem, ne matura nego zrelost, to je sa 12 godina, zove se bar micvah, kada dečak sazreva, ima 12 godina, to sam ja, to je meni tako rečeno, bio sam čak i na jednoj proslavi, da on dolazi kod rabija i rabi mu daje dolar i time ga blagosilja da taj dolar umnoži tokom svoga života i jedan deo da pošalje u Izrael, a drugi deo da ugradi u njihovo društvo. I naravno, kad oni imaju blagoslov da umnožavaju dolar, oni će taj blagoslov da iskoriste. I njima Bog pomaže. Njima zaista Bog pomaže da imaju novca. I zaista ga imaju najviše na svetu. Odnosno, zašto se mi molimo Bogu? Bog to čini. Bog je velikodušan. On će možda da malo negoduje, daće nam neki signali da to nije dobro, zašto se molimo. Ako se molimo za nešto što nije duše spasonosno, on će davati signale. Međutim, ako mi uporstvujemo, ako smo uporni i zapinjemo u životu za nešto što nama možda nije na korist, on će kao Bog, poštojući našu ljudsku slobodu, jedino što Bog ne može, to je da ne ispoštuje našu slobodu. To je ta neka beskrajna roditeljska ljubav. I zato je jako važno da znamo zašto se molimo, šta želimo, pogotovo što sveti oci kažu, čuvaj se, kaže, onoga šta želiš dok si mlad. Da ti se to ne desi kad si star, a da nisi želeo ono što je potrebno i što je dobro. I tako, moj deda, Pero Jovičić, je u mladosti želeo da ima Boga u svome srcu, da ima ljubav prema bližnjemu i prema Bogu, i to mu je Bog dao. On je bio kao neka sveta duša. Čudan. Do te mere, da kada su došli nacisti u Beograd, tamo negde 43. kad su već počeli teški pogromi, kad su Jevreji mučeni, odvođeni na stratišta, u logore, u gasne komore, jednom prilikom neko pokuca na vrata moga dede i kaže, dobar dan Pero, a to bio neki beogradski Jevrin, neki gospodin Felix. O, kaže, otkuda, kaže, takva, kaže, uzvišena poseta meni, pošto to je bio neki visoki funkcioner, bogat čovjek. E, kaže, Pero, evo, kaže, vidi šta se dešava sa nama. Došli su, kaže, nacisti, odvode nas, Bog zna šta će biti sa nama, možda već koliko sutra,
a ja tebe poznajem, znam da si dobar čovjek, eto, kaže, ti znaš da ja živim, ti znaš moja vila na Dedinju koja je, on kaže, znam, kako ne. To je bila jedna od vila kod bolnice Dragiše Mišović, gde je sada pakistanska ambasada. Jedna zaista od lepših zgrada, tako da kažem, u tom kraju. Kaže, nas odvode, ko zna da ćemo noćas osvanuti, nego ja sam došao, kaže, da tebi ponudim da ti uzmeš moju kuću, jer bolje ti, neko će uzeti, ili nacisti, ili komunisti. A kaže, eto, ja bih želeo da ti, a ne, kaže, brate, hvala ti, ali ja na tuđoj nesreći da gradim svoju sreću ne mogu. Ali kaže, radi tvoje dece, na kraju krajeva samo se useli, pa ako mi jednoga dana preživimo i vratimo se, eto, mi ćemo se ponovo vratiti, ali barem ti budi u njoj. Ne, odbio je. Znači, to je meni pričala moja majka, on to nikada nije ispričao. Nikada se time nije hvalio, smatrao je to jedna tragedija ljudska. I to me majka ispričala, ja onako kao klijent, pa što to nije uradio? Kao, pa mislim, ja bi sad bio dedinjac, tamo bi bio u nekoj kući, uživo bi, ne znam u čemu. A nažalost, ko zna kako bi me prokletstvo zviznulo od toga, jer što se više grabi, to više Božija blagodat se povlači, to se više spušta na nas prokletstvo. I kada sam bio prošle godine u Švajcarskoj, isto tako držao predavanja, i gledam onu Švajcarsku, pa ne mogu da se načudim onom sjaju, onom bogatstvu, onom, već jednoj perverziji od bogatstva. To više ne znaš, po ulicama Ciriha, oni automobili, to su sve neki ručno pravljeni kabrioleti u drvetu, u mahagoniju. To su, gdje god pogledaš, takvo bogatstvo, ali ne onako kao u Americi gdje je onako kič, pa se svi hvale time. Ne, oni su mudri, oni to čuvaju, ali se to vidi, to isijava iz njih da su prebogati, ali nažalost, kad ih vidiš po ulicama, to je jedna duboka, jedno mrtvilo na licu. Znači, sećam se jednom prilikom, izašao sam, nedelja je bila, pa je tako jedan švajcarac iz Ciriha, lepo obučen, onako dendijevski, sa nekim kučetom na povodcu. Taj povodac je, ja mislim, bio skuplji nego, ne znam, pola moga manastira, a to kuče možda još skuplje od moga manastira. I tako izlazi iz svoje kuće, vidi se da je verovatno neki milioner, sa nekom tužnom, mrkim izlazom lica, izlazi tako, verovatno mu je i u kući bilo užasno teskobno, izlazi da se prošeta i da pokaže svoju garderobu i ja prosto osetim, sad ne smatram da sam neki prozorljivac, ali oseti se kad je čovjek u nekoj depresiji, kad je osjećaš, prosto vidim neku, kao neki tamni oblak oko njega, neka tamna svetlost, nešto tmulo, i on tako ide kroz taj Cirih, a na svima njima prokletstvo tih Jevreja pobijenih, Srba i raznoraznih mučenika i svih tih ratova i svih tih zlata i svih tih novaca deponovanih u te banke. I jednostavno, što je meni moja majka govorila, oteto prokleto. Tako da se mi mnogo moramo čuvati kako stičemo materijalno dobro ovdje da živimo na zapadu, da smo nekog prevarili da bi došli dotle, da smo nekog upropastili, da smo varali, da smo lagali. Znajte, ceo svet je pun tih lanaca prokletstva. Kad ne radimo kako treba, može nama biti i dobro. Možda može čak i našem detetu biti dobro, ali našim unucima neće biti. To je zapravo ta
To su ti lanci prokletstva koji nas okivaju. I to viđamo u našim životima. Vrlo često radimo sve kako treba, ali ništa ne ide kako treba. Zato što su naši preci radili nešto, stvari koje ne valjaju. Nisu mislili o potomstvu, nisu mislili o budućnosti, mislili su to se ne vidi. Boga ako ima, on je nezainteresan, to ne vidi. I zaista, on ne šalje prokletstvo. Bog ne šalje prokletstvo na nas. On samo tuguje, mi sami sebi pripremamo i prokletstvo i pakao. Bog nije izmislio pakao, niti je pakao neko mesto gde neka rogata stvorenja na tiganjima peku grešnike, nego je to stanje duše i duha koje smo mi pripremili ovde sebi. Ukoliko smo bili gramžljivi, ukoliko smo bili pohotni, prezrivi prema drugima, narkomani, alkoholičari, kockari, bludnici, kriminalci, ubice, mi na taj način nadražimo svoju dušu na taj greh, na tu strast. I nama je to potrebno, mi bez toga ne možemo. I u jednom trenutku kada ovo telo izumre, duša ostaje živa. I taj imprint na duši ostaje, kakva je ovde bila. I to počinje da je razapinje tamo gde bude bila u tom nekom drugom realmu, u tom nekom drugom svetu, ali tamo neće biti ni ruleta da baci kocku pa da mu malo lakne, tamo neće biti ni prostitutka s kojom će moći da legne pa da mu tu lakne, niti će tu biti neko koga će moći da isprebija na ulici pa da mu lakne, niti da ufiksa sebi heroj, niti bilo šta. Nego će biti samo to stanje koje sebi ovde zaslužio i zaradio. I to je pakao. To je pakao jednom bludniku, jednom homoseksualcu, jednoj lezbejki, jednom pohotljivcu, jednom grabežljivcu. To su ti paklovi koji sami sebi stvaramo i koje posle prenosimo i na svoje bližnje. Zato je tu naše sveto pravoslavlje koje nam je dato da kao moćna sekira prekidamo te lance i zapravo oslobađamo sebe. I jednom prilikom bio neki intervju i pitali su me onako malo provokativno u smislu, pa dobro, kad si tako pametan, kaže šta je to pravoslavlje. Ja sam tu nešto zbunio, sam malo tuc muc, nešto sam tu malo i tako nekako je to prošlo. A posle, pošto generalno nisam od onih ljudi koji je lako, onako spretan u prepirci, koji uvek ume da kaže, odmah na prvu da odgovori. Nekako se povučem, zbunim se, pa mi tek kasnije dođe. I posle toga dana ili sutra dan na molitvi mi kaže glas. Pa kaže, kako se nisi setio da mu kaže šta je to pravoslavlje? Pa kaže, nisam se setio. Pa kaže, pravoslavlje je sloboda. Pravoslavlje je vrhovna sloboda. I zaista ono što mi svi tražimo jeste sloboda od nekih okova, od nekih sputanosti, od nekih moranja, moram ovo, moram ono. E, samo kad to prođe, onda ću ovo i nikako. I zaista pravoslavlje je vrhovna sloboda, ali sloboda od samih sebe. Najgori robovlasnik i najgori gazda i najgori despot smo mi sami sebi. Zarubljeni u lance svojih slabosti, svojih strasti, i robujemo sami svojim bolesnim dušama, svojim poremećenim željama, hipertrofiranim željama. Nekako je, kad živimo na taj način, sve veći i veći raspon između želje i potrebe. Želja je vrlo često krajnje nerazumna, krajnje preterana, nezdrava, bolesna, perverzna, dok je potreba uvek normalna. Potreba je zdrava. Svima nama potrebno da imamo i novca, i kuću, i stan, i prijatelje, i vikendicu, možda i neki gliser, ajde da kažemo, ovde u ovom svetu, to i nije tako, da kažemo, nemoguće izvesti. Pa, nije to neki greh imati tako nešto. Ali, otprilike,
imati krov na glavom, da možemo da školujemo decu i da proživimo ovaj život u miru i nekoj koliko je toliko radosti. Međutim, kada se prepustimo svojim željama, one nemaju svoga kraja. Još, ako smo iz redova inteligencije, iz redova sposobnijih ljudi, iz redova ljudi koji imaju dara za biznis, nama nikada nije dosta, jer želja se nikada ne može zadovoljiti. Želja je jama bez dna, a potreba je jedna fina kutija od mirišljivog drveta, na čijem je dnu evanđelje i krst, koju otvaramo ujutri uveče, vadimo krst, poljubimo ga, čitamo evanđelje, sklopimo, to je naša potreba. A naša želja je jama bez dna, koja buči, kao što kaže psalmopojec David, i stalno urla za još više i još više. Pa još ako je to neko ko je na visokoj poziciji jednoj državi, onda takvi ljudi formiraju društvo na taj način da bi u stvari ljudi bili samo njihovi robovi i zadovoljavali njihove želje. Što je Bog dao nekom čoveku veću sposobnost da napreduje, da se razvija, da izgrađuje društvo, a on to zloupotrebi, ne bude edukovan duhovno, ne bude edukovan religiozno, da prepozna sebe, da upozna sebe i da kaže ne, meni preko ove mere više nije potrebno, ali osjećam da mi je Bog dao sposobnosti. Prosto ima takvih ljudi, nisu svi takvi. Neko je manje sposoban, neko više. I umjesto da kaže da, meni je to dato radi zajednice, radi zdrave zajednice, radi uspele zajednice, da bi ja doprinosio i da bi delio to sa svojim bližnjima. Ne, mi tu dolazimo do promašene zajednice, do lažne, do pseudo zajednice, kada ljudi tiranišu jedni druge, kada dolaze do stadijuma nasilja. Nasilje je zapravo promašena zajednica, jer i nasilan čovjek zapravo želi da uspostavi neku zajednicu. On se plaši, on je preplašen, on je bez Boga, on je bez osjećaja Božje ljubavi, njime vladaju strahovi. I kad nekome vlade strah, on je preplašen jer ne osjeća uzdanicu i nadu i sigurnost u Božjoj blagodati. Onda on iz tog straha strahuje da će izgubiti posao, prijatelje, novac, hranu, mogućnost da školuje svoju decu i onda u toj svojoj obnevidelosti pribegava nasilju. I onda je to u stvari jedna patološka potraga za zajednicom. On kroz nasilje misli da će ostvariti, podjarmiti i naterati ljude da ga vole, da ga poštuju i da su mu poslušni. I zapravo živimo u svetu koji je prepun takvog jednog odnosa, znači straha i nasilja. A sve to zato što nemamo doživljaj slobode. Nismo slobodni od sebe, ne prepoznajemo sebe. Nismo ko da nas nauči da prepoznajemo da u ovom podnebesnom svetu postoje ne samo materijalna bića, nego i nematerijalna.